Dobar dan i veliki pozdrav svima od Miroslava iz Bele crkve. Tema ovoga videa je moja priča. Sigurno je imate i vi, a ja ću pokušati ukratko moju. Bio sam zaposlenik, bio sam preduzetnik, još uvijek sam to, ali znate, kada sam sagledao da sa školom koju ja imam, sa svojim znanjima, interesovanjima koje imam, to je ukratko moja priča. Nadam se da imate svoju, rado bih želeo da je čujem od vas lično. Ako vam se ovo dopalo, podelite, šerujte, lajkujte i naravno prijavite se na moj kanal, pratite me i dobrodošli u moju priču. Ako vam se ovo dopalo, podelite, šerujte, lajkujte i naravno prijavite se na moj kanal, pratite me i dobrodošli u moju priču. Ja sam sada marketing menadžer, coach, motivator. Eto, bavim se i poezijom. Interesovanja, znate, kad krenete u taj svet, samo se otvarate.